I pozdrav svima ljudi, ja sam Stovatik. I šta je ovo? Facecam, da. Ovo je prvi video sa Facecamom, zapravo nije prvi, ja sam pravila video sa Facecamom, ali vi se to ne znate, neki od vas znaju. Ali ovo je, da kažemo, prvi video sa Facecamom. Da, ovo je znači samo probni video, da vidimo kako će da prođe. Pa možda i Facecam ostane, možda ne ostane, ali ovo ne znači da će svaki video od sada da ima Facecam, znači samo proba. Ok. Ali, ovog puta za ovu probu igramo Skywars na CubeCraftu, zato što to je 1.9 verzija. I htjela bih da probam 1.9 verziju. Nisam do sada zapravo, jedini put kad sam igrala PvP na 1.9 je bilo u našem preživljavanju, ali to je... To nije nikakav PvP ako je protiv mobova, tako da igrat ćemo pravi PvP, do sad nisam, ne volim ga, ali dobro, možda bude i dobro. Jer dosta njih ne ume da se PvP-a, onako spam klikaju, tako da imamo šanse, vidjet ćemo. I uvijek zaboravljam da treba da gledam tu gore, u vas, gledam vas. Hajdemo ovo, okej. Nikad, zapravo nikada sam nekoliko puta na CubeCraftu, to ne izgledam previše glupo. Onako odmah na početku da nemam pojma kako da igram. I zato sam pre ovoga odigrala nekoliko puta na Cube-u. Da. Shield može. Okej. Znači tu. Ali imamo još neki chest, zato što ovdje nemamo dobre stvari. To jest, nisu loše, ali imamo samo ove. Evo ovdje. Ne, to smo pokupili, okej. Aha, evo ga, ovaj nismo pokupili, beži fishing rod. Okej. Mislim da čujem nekoga, ali ne znam da li se bridge ili ne. Imamo shield, što je dobro. Ne. To je super. I pokušaj broj 2. Ovog puta možda nešto uradimo, osim da umremo odmah na početku. Okej, može, slažem se. Primetila sam da ovo ima veći attack damage nego ovaj sword, ali sword ima veći speed, sword ima veći speed, tako da koristit ćemo sword, a i diamond sword nekako mi izgleda bolje nego wooden axe sa sharpnessom. Hvala, može, sve to može. Okej, super, wow. Uzet ću ovaj pickaxe jer nemam ni jedan. Evo imamo ružne stvari. S neko bridge? Nope. Sa ovog puta nemamo ni shield. Ovdje neko. On ima shield. On ima bow, on ima... Ostavimo ovu drugu ruku. Tako. Treba nam bow i zaboravljam da imam facecam. I da treba da gledam povremen. Okej, nećemo da držimo fishing rod u drugoj ruci. To će ovdje, jer ne radi. Nema veze, nešto se čudno dešava. Ej, nemoj da me ubiješ, okej, ja ću da se brižem. Okej. Okej. Ne. Doći ovdje. Ovako, super. Imamo već 2 player trackera, više nam ne treba, neću da uzimam. Ajde. Ne. Pa. Okej. Ovo smo uspjeli. Moram da pojedem ovaj gapu zato što... Vidite sami zašto, imali smo 2 healtha, a onaj bi mogao da nas ubije. Okej, preživjeli smo. Kao što ste vidjeli, on je na početku malo spam klikao, zato je umro. Ali nisam... Izgleda da i combo može da se dobije na 1.9 verziji. Jer, zapravo ono nije... nije to bio baš combo. Spam clicker.
Nećeš ti ništa sa time da uradiš, tako, samo ti klikaj. Slobodno. Slobodno, slobodno. Ništa neće da ti bude. Bow ću da stavim, ne, bow ću da stavim onda ovdje. Da ima još nešto bolje, a da, facecam. Mislim da nije. Baš ćemo ovo. Ovo da je absorption ili smo to imali, nemam pojma. Ok, još 7 igrača. Aha. A nama se neki PvP-aju. Ali ne možemo da ih dohvatimo. Jel, ovo građenje, ne znam da li je to samo na CubeCraftu, ali teško se gradi na gore. Au. Hello. O ne, sorry. Pa ne džabe ti, to ću tebe da gađam. Zašto fish, what? Zašto fishing rod ne daje knockback, what? Ne. Nema, ne. O ne, ovo nije dobro. Mislim da on ima gaple i te stvari. To nije dobro, mi nema ni hranu ni ništa. Ne. I zna da se PvP-a. Da. Dobro. Pokušaj broj 3. Jej. Ja uvijek zaboravljam da imam facecam, tako da i dalje izgleda vjerovatno malo čudno. Ali dobro. Ovo je bilo loše. Dobro, pokušaj broj 4. Ovog puta valjda neće se mogli neki TNT kod mog chesta. Dobro. Imamo 4 gepla. Da mi još nešto treba. Da, ovo. Nisam ja. On hoće se tima sa nekim, what? Nisam ja. Ja nemam uopšte bow. Ja nemam bow. Nisam ja, ja nemam bow. O čemu on priča? Znate vi o čemu priča? What? A da, mogu ovo da stavim. Ovo ću ovo u drugu ruku zapravo, ovo ću stavim 2, ovo je super. Ali nemam strele. Ops. Okej, znala sam to. Dobro, ajmo da se vrižemo do njega. Mislim da ne gleda. Ako gleda, mrtvi smo. Okej, ajde. Nope. Spam clicker. Hello. I on spam klika. Dobro. Ne. Nisu imali ništa bolje izgleda ni jedan ni drugi. Hello. Aha, mislim da je to bio Spectral Arrow. Spectral Arrows su cool. Znači kad pogodimo nekog i kao pokaže nam gde je, nemam pojma, nije tačno. Ali cool je. Još dvoje nas je. Dobro, ajmo na sredinu da pobedimo. On je ubio nekog.
Tako da možda je opasan. Vjerovatno jeste, svejedno ubićemo ga. Da. Sigurna sam da neće da bude mnogo problema. O, još. Ove Spectral Arrows mi se baš sviđaju. Okej. Ovo me uplašilo, ali okej. Nemam ništa protiv, padaju samo od sebe. Eto, toliko sam dobar da padaju sami od sebe. To je zbog facecama. Ali to bi bilo to za ovu epizodu Minecrafta sa facecamom. Ako vam se svidjela, ostavite like i kažite mi da li da zadržimo facecam. Kažite mi sad. Okej, doviđenja.